No, razumem ovaj Lunu, to što ti kažeš problem je ovaj da zaspi bez Slobodana, pošto ja vrlo dobro znam kako je to. Jer ja sam prošla to. Tako da ne, zato što ne, sad ću vam reći, zato što ono je stvar. Samo teko. A naravno. Ne, ja vrlo dobro znam kako je to. Kad si bolestan i kada, i očigledno, kako kažeš, bila si kod lekara i tako dalje, normalno je da ti je problem da zaspiš bez voljene osobe. Tako da, ja... Šta je problem? Ne, znaš što potpuno razumijem kad Slobodan zna kak da sve devike, očigledno ja i ona. Uglavnom, vrlo dobro znam kako je to kad si bolestan i jednostavno želiš da neko bude pre tebe da ti pomogne za bilo šta i da normalno da tih 5 sati čisto da se ušuškaš pored nekoga znači. Tako da ja mogu da razumem sa te strane, jer ja sam, mislim, ono, sama po sebi takva. Evo, ja sam sada bolesna i normalno mi je teško ono kad sam sama, ali ovaj, tako da razumem sa te strane i razumem šta Luna hoće da kaže. Razumem zašto je Kimna na njih, zato što znam da je Miljana je dobra i sa Lunom i sa Slobom, pogotovo sa Slobom, pošto ona svaki put tako veća priča. To nisam to namjerno radila, kunem se. Prvi i poslednji put, ko mi veruje, neka mi veruje. Ako neko misli da me uceni i uslovljava što sam ja htjela zaradi igre,